Poštovani prijatelju, predsjedniče vlade Grčke, gospodine Mitsotakis, počastvovan sam što sam imao priliku da vas ugostim i juče i danas u Beogradu. Srećan što Srbija i Grčka čuvaju i neguju dobre i prijateljske, usudio bih se da kažem, i bratske odnose. I zadovoljan što smo razgovarali o svim aspektima naše bilateralne saradnje. Mi ove godine obeležavamo 145. godišnjicu od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Grčke. Verujem da će ovo biti godina ogromnog napretka i rasta u našim ekonomskim odnosima, trgovinskoj razmeni, ali verujem da će ovo biti i godina u kojoj ćemo držati četvrti visoki savet za saradnju Srbije i Grčke. Želim da kažem da Srbija i Grčka uvek su međusobno podržavale teritorijalni integritet jedna drugoj strani. Verujem da će tako uvek biti u budućnosti. Sa premijerom Mitsotakisom razgovarao sam, imali smo otvoren, iskren, naravno prijateljski razgovor po svim važnim pitanjima. Mnogo toga sam naučio od premijera Mitsotakisa, informisao me o mnogim stvarima koje meni zbog činjenice da nismo deo Evropske unije nisu uvek na takav način poznate. Dobro razumeo šta je interes i Grčke, ali i Evrope. I ono oko čega smo saglasni, ja bih, ne želeći da vam oduzimam vreme, izgovorio u nekoliko rečenica. Naime, Grčka je jedan od značajnih, važnih i, rekao bih, najvećih iskrenih podržavalaca Srbije na njenom evropskom putu. Postavilo se pitanje ima li Srbija neke druge alternative, neke druge puteve, žele li Srbija da bude deo Evropske unije, kao i žele li Evropa da Srbija bude deo Evropske unije. Što se nas tiče, ja sam rekao nedvosmisleno premijeru Mitsotakisu, uprkos različitim stvarima o kojima danas ne želim ovde da govorim, da je Srbija čvrsto opredeljena za nastavak i ubrzanje svog evropskog puta, da smo zahvalni Grčkoj na toj podršci, da to nije samo formalna rečenica koju političari izgovaraju kao poštapalicu, kao svakodnevnu stvar, već da je to od suštinskog značaja za našu zemlju. Govorio sam i o PEM konvenciji, i o Green Lane, zelenim trakama, dakle, govorili o agendi rasta, o svemu drugom. Ali sam isto tako rekao da razumem da u Evropi nisu uvek srećni svim našim potezima, ali isto tako u Evropi moraju da razumeju da i mi očekujemo jasne signale za podršku Srbiji na njenom putu. Razgovarali smo o nečemu što mi nazivamo agendom EXPO 2027. godine. Rekao sam premijeru Mitsotakisu da je naš cilj, naš san, a verujemo ostvariv san, jer smo mnoge već ostvarili, da kraj 2027. godine dočekamo sa ukupnom vrednošću bruto domaćeg proizvoda od 100 milijardi evra. Želim samo da posebno naše grčke prijatelje obavestim da pre samo 10 godina ukupan bruto domaći proizvod ove zemlje je bio 32 milijarde evra, danas je 69,5 milijardi, mi verujemo da za 4 godine možemo da dostignemo cifru od 100 milijardi evra. To bi pokazivalo jedan strahoviti napredak, jedan kvantni skok
u pravom smislu te reči koju je Srbija napravila u prethodnih 12 ili 15 godina. Zato nam je potrebna podrška i grčkih prijatelja. Ponosan sam na današnji biznis forum i rekao je Kosta Fragojanes da je moglo da dođe i 200 grčkih kompanija, a ne 35. Koliko ih je danas ovde u Beogradu, koliki je interes. I mi želimo dobrodošlicu svim grčkim firmama koje hoće da zarade novac u Srbiji, a koje nama mogu da pomognu, jer mi nemamo kapaciteta da izvedemo sve ono za što smo obezbedili novac. Dakle, paradoksalno zvuči, Srbija nema problema s novcem. Mi imamo problema s kapacitetima kako da izgradimo, kako da napravimo sve ono za što smo novac obezbedili. Malo je zemalja koje u svetu imaju taj problem. Obično ljudi imaju problem gde da nađu pare. Mi nemamo taj problem. Mi imamo problem što nemamo dovoljno kompanija koje mogu da izvedu sve ono što mi moramo da napravimo u godinama koje su pred nama. I zato sam zamolio premijera Mitsotakisa da onaj deo grčkih kompanija koji mogu, pored onoga što rade u Grčkoj i u nekim drugim zemljama, da zarađuju novac, da ih pošalju u Srbiju i da nam pomognu u ostvarivanju i ovih naših snova, ali i u ostvarivanju važnih zadataka koji su pred nama. Razgovarali smo o nekoliko bitnih tema u tom smislu. Dakle, od energetike, od naftovoda, gasovoda, gasa kupovine, do obnovljivih izvora energije i grčke kompanije koje bi mogle da grade od vetroparkova do solarnih parkova po Srbiji, balansiranja energije, baterijskih parkova, dakle, kako se to već naziva, da ne bismo morali uvek da koristimo hidroreverzibilu i tako dalje. Dakle, veoma važan energetski sektor, strašno važan, saradnja naših elektroprivreda takođe. Pričali smo o transportu i infrastrukturi. Kad pričamo o infrastrukturi, mi pod okriljem Evropske unije sada gradimo Beograd-Niš brzu prugu. Kao što znate, Niš-Brestovac 23 km prema Leskovcu, prema granici sa Severnom Makedonijom se upravo završava. Rekonstruisanje te pruge. Ići ćemo da završavamo sve do granice do Severne Makedonije. Ostaje da se to premosti kroz teritoriju Severne Makedonije. Premijer Mitsotakis me obavestio da Grčka radi i da će Grčka da radi i da završi tu brzu i kvalitetnu prugu, modernu prugu do Igumenice, do granice sa Severnom Makedonijom. Dobre su razgovore naši ministri imali, i Kristos i Goran. Dakle, zašto nam je to važno? Ne samo zbog naših turista kojima će, Solun da bude blizu, Tesalonike, kojima će Solun da bude blizu, već zbog toga što mi moramo da imamo luku. Srbija će da izvozi sve više, mi moramo da imamo sa kim da sarađujemo, moramo da, ne treba da bude naše, nama je i kad je Grčko i sve, samo da koristimo kapacitete i Soluna i Pireja, a zainteresovani smo, ako nas ikada puste, mi imamo pare da kupimo i 5 i 10% i lučkih kapaciteta, nikakav problem ako neko hoće srpske pare. Ali nikakav problem nemamo sa tim i da zakupljujemo prostor u tim lukama, zato što će naša industrija to da zahteva. I kada budemo imali sad povećanje automobilske industrije, jer ćemo prvi put da proizvodimo električni automobil od avgusta meseca na teritoriji Srbije, sa svim našim rudnim proizvodima, sa železarom, sa svim ostalim. Slušajte, mi smo tražili od Crne Gore 100 puta drugačiji i jednostavniji pristup Luci Bar. On tamo i onako sve što postoji su srpski proizvodi, da budemo sasvim fair i otvoreni. Ali nama je potrebno da imamo brži izlaz u svet, jasni izlaz u svet, i razgovarali smo o tome. Razgovarali smo i o svim drugim, dakle, od železničkog, lučkog saobraćaja do svih drugih povezivanja. I infrastrukturne kompanije iz Grčke da dođu u Srbiju da nam pomognu u obavljanju infrastrukturnih radova. Srbija ekonomski, što zna i Kirjako, je mala ekonomija, ali mnogo veća nego sve ostale na Zapadnom Balkanu. Svi ostali zajedno su manji od Srbije. U privlačenju stranih investicija mi smo 62% Zapadnog Balkana. U izvozu mi smo 54% celog Zapadnog Balkana.
posebno na teritoriji Evropske unije. U ukupnom GDP-u mi smo preko 50% u odnosu na ostale zemlje Zapadnog Balkana. Tako da, čini mi se da je to govori kolika je važnost Srbije, makar na ovom našem malom prostoru. Mi znamo koliko je to manje od Grčke, znamo koliko još moramo da se razvijamo, koliko moramo da radimo. Razgovarali smo i o turističkoj infrastrukturi, turističkom povezivanju. Grčka je zemlja partner nama sada od 21. ili 22. februara na sajmu turizma, gde ću ja da budem, gde ćemo da otvorimo to, da ponovo pozovemo ljude na još bližu saradnju. Grke u Srbiju, Srbe u Grčku, ne morate da zovete. Srbima je kad idu u Grčku ko u drugu kuću da idu. Prvo što se sete svi, to je kad će plate Vučiću i penzije da se uvećaju, da idemo u Grčku, što je sve u redu. Tako da je to još jedan važan događaj zajednički za nas. I rekao sam da neću dugo. Hvala još jedan put Kirijako na svemu. Hvala na velikoj podršci. Moj veliki pozdrav bratskom grčkom narodu. U nadi da ćemo 2024. godina biti velika godina zajedničkih uspeha i rasta u odnosima između Beograda i Atine. Želim vam sve najbolje. Uvek ste dobrodošli i molim vas da i vi i vaše kolege što je češće moguće dolazite u Beograd kao u svoju kuću. Hvala još jedan put. Hvala predsjedniče. Molim predsjednika vlade Republike Grčke, gospodina Kirijakosa Mitsotakisa, da nam se obrati. Mr. Prime Minister. Samo sekund, ja sam mislio da će... Zaboravio sam da priča na grčku. Akšotime, kire, proedre. Agapite, Aleksandar, kasa fora... Prijatelju Aleksandre, svaki put kada se nalazim u Beogradu, koji osjećam i ja kao da sam kod svoje kuće i želim da ti zahvalim ponovo na izuzetnom gostoprimstvu sinoć, ali i na veoma sadržajnim razgovorima koji smo danas imali i veoma se lepo osjećam i ja i moji saradnici zato što vidimo napredak u našim odnosima. To su odnosi koji su međusobno povezani zato što naše zemlje nisu samo geografski bliske, već se sreću i zajedno koračaju kroz sve istorijske periode. Ovo zajedničko bilateralnu saradnju, osim, ona ima strateški karakter, imamo zajedničku deklaraciju koju smo potpisali u Atini nekoliko meseci nakon što sam ja postao premijer na trećem visokom savetu i očekujem da ćemo tokom godine održati i četvrti visoki savet za saradnju. Naš pogled je uvek okrenut u budućnost, ka miru, ka razvoju i društvenom blagostanju u Grčkoj i u Srbiji, na Balkanu i u Evropi uopšte. I ta naša odlučnost da sarađujemo na svim poljima, danas ćemo je potvrditi i nije slučajno što se danas nalazim u Beogradu. Došao sam zajedno sa četiri ministra, ali i sa i velikom poslovnom zajednicom. Kao što ste i rekli, mogu je da dođe mnogo više poslovnih ljudi zajedno sa nama, zato što želimo da dalje produbimo naše ekonomske investicione odnose u konkretnim sektorima i u konkretnim projektima. Mi i naši ministri, mislim da smo imali veoma dobre bilateralne kontakte, posebno nas interesuje povezivanje naših zemalja u energetskom sektoru i u transportu. Govorio si o velikom značaju koji pridajemo obojica o savremenjavanju linije koja povezuje Solun-Beograd, kao i završetak jednog šireg koridora koji će kretati iz Pireja i završavati se u Budimpešti. To je od strateškog značaja za ne samo našu zemlju, već za čitavu jugoistočnu
istočnu Evropu. U tom smislu moramo iskoristiti i evropske fondove koji su predviđeni za Zapadni Balkan. Inače, moja domovina ohrabruje i praktično učešće Unije u razvoju infrastrukture Srbije i svih drugih zemalja poluostrva, zato što to regionalno povezivanje povezuje ljude, u stvari koji građani Balkana mogu da povezuju, da se povezuju, da putuju, i to je jedan od najznačajnijih puteva koji vodi ka evropskom priključenju. Saradnja Grčke i Srbije proširuje se i na energetski sektor i na bezbednost i sigurnost, kao što je diversifikacija, snabdevanje. Mi podržavamo vertikalni transport gasa od juga ka severu i obratno. Sa nama je ovde i izvršni direktor kompanije za prirodni gas, koji je zainteresovan za saradnju sa vašim kompanijama. On je ovde, dakle, i mogli bismo da prenosimo prirodni gas preko terminala, a vi sa svoje strane biste mogli da nam ustupite velika skladišne centre koje posedujete. I to je samo jedan od načina saradnje koji možemo ostvariti. Takođe, da se okrenemo ka obnovljivim izvorima energije. Mi imamo izuzetno znanje, zato što je više od 50% naše električne energije iz obnovljivih izvora. Imamo velika znanja i naš cilj je da proširimo to prema severu. Mi želimo da i u Srbiji uvedemo tu zelenu struju, da kažem, zelenu energiju iz obnovljivih izvora, i da prenesemo vam i tehničko znanje, ali i investicije. Takođe, želim da se zahvalim prijatelju Aleksandru i želim da vam poželim veliku sreću na Expo 27, koji će se prvi put održati u Beogradu. I to je kandidatura koju je Atina veoma podržala i mi smo sigurni da ćete vi to dobro organizovati i spremni smo da na svaki način pomognemo u tome. Imaćemo u nastavku da razgovaramo i o drugim vidovima saradnje, a kao što je rekao predsednik Vučić, srpska privreda pokazala je izuzetne razvojne brojke tokom poslednjih godina i to je daleko najrazvijenija privreda u regionu. I Grčka je izašla iz ekonomske krize i ja mislim da smo mi sada koordinirani na visokim razvojnim nivoima i da treba što više da se povezujemo i sarađujemo. I govoreći o Evropi, Grčka je verovatno najstabilniji podržavač Srbije i stojimo uz vas, podržavamo vas u vašoj evropskoj perspektivi, na evropskom putu, i mnogo puta sam razgovarao u Briselu o pitanju evropskog proširenja. Donone su prošle godine neke odluke o Ukrajini, o Moldaviji, o Gruziji i Bosni i Hercegovini. I te odluke su istorijske i ja sam siguran i uveren sam da je potrebno da Beograd iskoristi pozitivne okolnosti u čitavoj evropskoj proceduri. Radujem se kada mi je gospodin Vučić rekao da se jasno izjašnjava o želji za evropskim integracijama Srbije i priključenju Uniji. Jer za Srbiju i za Zapadni Balkan postoji evropska budućnost, a budućnost za nas ne postoji bez Zapadne Evrope, Zapadnog Balkana i bez Srbije. Priključenje celog Zapadnog Balkana je naš strateški cilj i bio je strateški cilj još od deklaracije o strateškom partnerstvu.
I ubrzavajući reforme koje vršite u svojoj zemlji, vi ćete se pre približiti Evropskoj uniji i ja verujem, dragi Aleksandre, da 2024. godine možemo da ostvarimo značajan napredak i ja ću stajati uz vas u svom naporu koji činite. Gospodin predsjednik me je izvestio o dijalogu sa Prištinom. Vi znate da naš stav vezan za Kosovo ostaje nepromenljiv i mi verujemo da evropsko posredovanje i dijalog jesu jedini put za normalizaciju odnosa između dve strane. I to bi značajno pomoglo i stabilnosti u regionu, što je cilj svih nas. Mi sa zabrinutošću posmatramo i pratimo dešavanja tokom poslednjih meseci i upravo gospodin Vučić želi da se ostvari ta stabilnost. Razgovarali smo i o drugim pitanjima koji se tiču međunarodne bezbednosti o Bliskom istoku, u Ukrajini. Mi imamo zajedničke stavove i vodimo se međunarodnim pravom. I na kraju, završavam, želim da kažem da ovaj naš srdačni razgovor ojačava našu stratešku saradnju i da mi pravimo jedan veliki korak na zajedničkom putu i mislim da i nama i našim saradnicima imamo šta da damo, da ćemo im mnogo materijala, mnogo smernica nakon ovog bilateralnog sastanka. Dragi prijatelji Aleksandre, hvala ti još jedan put, najsrdačnije na izuzetnom gostoprimstvu. Thank you, Mr. Prime Minister. Poštovane kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno.